Pa dobro, da, ovdje sam drugi put sa printijom. Ovdje otprilike sve ih već znam ovdje, ta prošli put sam već prihvatili sve kako treba. Pa važno je da smo izgurali ovaj prvi deo, ovo trčanje, to smo izgurali dobro, nije bilo povreda, to je najbitnije. Sad smo spremni, idemo u drugu fazu da odigram utakmice kako treba, to je to. Pa naravno, ja se potajno nadam se da ću iskoristiti šansu, da ću dobiti šansu, pa ja se nadam da ću odigrati najbolje što mogu, pa šta bude, bude. Kako god šef kaže, ja sam ovde da prvo razmišljam o tome da iskoristim šansu da igram ovde u prvom timu, to mi je primarni cilj. Ako trenutno ne bude tako, igraću za mladince.